Gledajte program televizije Zona Plus, nastavljamo sa emisijom danas. Pričat ćemo o jednom lepom jubileju. Jubileju, naime, 10 godina će biti od kada Nišvil Jazz Festival ima volontere u svojim redovima. O omladinskom volonterizmu i šta je zapravo za ovih 10 godina promenjeno u Nišu i na samom festivalu i da li su uspostavljeni neki novi normativi. Pričam sa mojim gostom Marijan Cvetković. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Hvala na pozivu. Pa nekada predsjednik krovne organizacije mladih, dobro, u međuvremenu si i ti više, dobro, možemo reći nisi više tako mlad kao što si bio, prošlo je 10 godina, ali dosta toga urađeno zaista. Evo, Niš je postao prepoznatljiv, pre svega Nišvil, mogu tako da kažem, po svojim volonterima i nekako si ti uspeo da te temelje postaviš. Sada to rade neki mladi, drugi mladi ljudi, ali ti si tu onako da sve to nadgledaš. Pa nekako su se kockice poklopile i nekako je rezultat veći zato što ta priča je nastavljena i od strane nekih novih mladih koji su u stvari počeli kao volonteri, sada i predvode tu grupu volontera na Nišvilu. Nišvil je prepoznao da to zaista može biti dobra saradnja i da Nišvil upravo kao neko ko ima tu društveno odgovornu komponentu i forsira tu fuziju džeza i omladine, prepozna da je to prava prilika i nekako smo i slučajno krenuli 2010. godine i moram da priznam da je to bio i moj prvi lični susret sa džez festivalom u gradu. Nije bilo lako, nije bilo jedno. Razvijamo se u bolje ljude, u bolje ličnosti i zaista ti kontakti koji su steknu tokom volontiranja se održavaju. Kasnije vidim da se i oni druže tokom godine, posećuju jedni druge i neki su čak i pokrenuli neke nove manje volonterske priče i daju doprinos lokalnoj zajednici tokom čitave godine. Ne samo u Nišu, već i van okvira naše grada ili van okvira naše zemlje. Pomenuo si da eto, priča je koja traje već 10 godina, ali mogu da prokomentarišem da je jedna jako fina kulturna priča kada se pogleda, a sa strane za tih 10 godina, da, odgovoran je posao, ali čini mi se nije se čulo da je bilo ikada ikakvih incidenata, sve je prošlo kako treba. Pa, bukvalno ni jedan incident, evo, za ovih, da ne ureknem, ali nikad ništa nije bilo problematično, ali verujte da su ozbiljne pripreme, postoje kodeksi i svako od njih zna koje su sankcije ukoliko se prosto ne poštuju dogovor. Nisu tu sad, ne znam kakva pravila koje mi namećemo, već prosto im prezentujemo to da je važno i za njih, i za festival, da prosto držimo dogovore, to je jedan otvoreni događaj, prosto je nemoguće ispratiti i da uniformu koju se oni nalaze, da prezentuju jednu priču i da prosto moramo da poštujemo instituciju Nišvil Jazz Festivala i da je promovišemo na jedan pravi način, ali zaista se radi i selekcije, intervjui na jedan odličan nivo, a očigledno da rad i odnos prema volonterima i to njihova priča koja od njih samih ide dalje i broj prijavljenih koji se javlja svaki godin na konkursu pokazate da verovatno radimo u onom pravcu koji je zadovoljavajući za njih. Tako da, eto... Ti si sada supervizor. Pa imam tu ulogu da im budem podrška, da ta priča i da se ovim mlađim liderima da budem na raspolaganju, da zaista tu odgovornost lakše iznesu. Nije im lako, nije jednostavno da u jednom trenutku vas se deset strana zovu i svako naravno vodi računa o svom stejdžu, a vi prosto to treba da organizujete. Ali mislim da smo uspjeli čim ovo ovoliko dugo traje i ja se nadam da će trajati još dugo ili će bar trajati u nekom drugom obliku i da će se svi ti mladi, kada budu odrasli, sećati tih iskustava, odnosno da te veštine koje će dobiti tokom festivala sutradan i upotrebiti za neku novu saradnju. Možda će oni biti na nekim ključnim pozicijama, pa će možda i stvarati još bolje okruženje za sve nas.
Šta možemo još da kažemo? Eto, ti si poznat kao, da kažem, hajde, tako da si izrazim, radnik u toj omladinskoj politici. Koliko je tebi donela ta aktivnost i upravo taj volonterizam? Ti si nekako slično i počeo zapravo kao volonter, pa se negde karijera tvoja dalje razvijala, pa si bio i u krovnoj organizaciji mladih. Koliko ti je sve to pomoglo? Pa, veoma značajna stvar. Ja često i sebi, kad sednem i kad se zapitam kako je moguće da ova priča uspela, zašto je uspela, mislim da je suština, zato što sam i ja bio volonter i bio u različitim situacijama i tačno sam znao šta mi je odgovaralo na određenim događajima, odnosno kako sam želao da se neko ophodi prema meni, kako da neko doživljava moj volonterski rad, ali šta mi je odgovaralo i šta mi nije odgovaralo. I onda je nekako bila težnja da sve one negativne stvari se otklone i da prvo volontersko iskustvo nekome na Nišvilu bude pokretač da uđe u neke druge priče. Ja sam 2001. godine generalno ušao u volonterizam i u omladinski rad i ja prolazio neke određene obuke, volontirao na raznoraznim događajima. Onda je bila pokrenuta ta priča na Nišvilu, gde sam ja i na nacionalni nivou bio prepoznat kao lider. 2014. je bio izabran za predsednika krovne organizacije Mladih Srbije. Čak i dve godine bio savjetnik vlade za pitanje mladih, gde upravo rad sa mladima je negde mene predstavio kao, hajde kažemo, značajnu kariku u određenom trenutku da dam sugestije da omladinska politika u našoj zemlji bude još bolja. Po završetku tog nekog mandata, naravno kada sam starosno prešao tu granicu za mlade, sam ja odlučio da malo dublje uđem u svoje, da kažemo, privatni posao koji sam pokrenuo, koji je upravo vezan za organizaciju događaja i za određene promotivne aktivnosti, učešću u nekim omladinskim kampanjama, dakle da taj nivo i u nekom poslovnom svetu se podigne na jedan zadovoljavajući nivo, a opet da pokažem drugima da je važno uključivati i poslovno mlade i da to što neko je mlad ne znači da je manje sposoban da iznese neki zadatak i da mu treba pružiti priliku i da upravo mladim ljudima za određene sektore posebno leži ta kreativnost. Nije ni čudo što vodeće svetske kompanije upravo mladi ljude i stavljaju na te kreativne pozicije baš da bi uneli neku svežinu i novu pokretačku energiju. Tako da međugeneracijska solidarnost mora da postoji, da poštujemo i vrednujemo jedni druge, ali da mladi budu podrška odraslima, ali da odrasli mlade ljude kad god je moguće uključe i da u njima vide zaista jednu značajnu podršku. Šta možemo da kažemo za omladinsku politiku koja se vodi u Srbiji danas? Baš sam i sa kolegom pre par dana komentarisao. Nekako, kada si direktno u nekom poslu, čini ti se da stvari možda i više napreduju nego što to jeste, pa kad se malo izmakneš, kao čini ti se da se nešto usporilo. Generacije koje dolaze su drugačije. Drugačiji su možda i zahtevi, ali ono što sam uvek ponavljao, čini mi se da stalno treba mladima ponavljati da treba da budu hrabri i da kada god uspeju da izgovore neku ideju, da ne razmišljaju da li je ona prava, nego da prosto i traže od institucija podršku i od lokalne zajednice i od nacionalnog nivoa da to nešto realizuju. I kroz greške oni uče. Tako da sistem je takav da on ređe ide i pokreće ove mlade, ali ukoliko mladi mnogo više to traže, da će dobiti podršku. Tako da deluje mi da se stvara neki zaokret i da možda meni deluje da je trenutno statičnija situacija, ali više verujem da dolaze neke generacije kojima možda nije više interesantno, nisu određene omladinske aktivnosti interesantne, već da treba da se prosto, da dođe neki zaokret, jer sam uvek bio, uvek sam forsirao tu priču da mlade ne treba terati po svaku cenu da se bave određenim temama, već
pokušati da preko teme koja im je interesantna, da ih tu pokrenete da budu aktivisti, a kada ih vi pokrenete, onda će se oni baviti nekim drugim temama. I možda moja poruka mladim ljudima da da ne beže od politike i da politika nije jednako partije i da bavljenje omladinskom politikom u ovom konkretnom slučaju nije ništa loše, nije ništa negativno. Prosto je to jedna borba za bolji položaj mladih ljudi, odnosno borba da svima nama u lokalnoj zajednici, a i u državi bude lepše okruženje. Hvala puno na ovom razgovoru i na ovoj priči o volonterizmu. Bilo je poučno. Vidimo se na Nišvilu. U nastavku idemo na blok reklama.